Pa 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 pam, pa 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 pam. Ćti Intrić. Ćao ljudi. Samo stoji dobro. Zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu za podcasta, o dizajnu digitalnih proizvoda. Moje ime je Dragan Babić, pored mene je Arsenije Ćatić. I sada puštamo naš intro. Pa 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 pa. Ali dobro. Za sve postoji prvi put. Pre ove epizode ćete verovatno čuti jednu zanimljivu vest. Tako da spremite se za to. Kao prodali smo za ovaj podcast. Selimo se kao Selimo se Tajland. Na Bahamu. Ne, dešava se nešto zanimljivo, tako da, kako se kaže, stay tuned. Da. Danas, šta pričamo? E, pa, ovo je jedna epizoda koja jako čudno zato što se ne gledamo, nego da. Pričamo ove mikrofone. Da, da, da. Jedna epizoda, sličnu temu smo, ja mislim, imali prošle godine, ako se ne varam, a to je bila epizoda koju smo nazvali o naplati usluga i platama. Ponovo ćemo pričati o financijama, je li tako? To je, da. To je ono večita tema. Ja mislim u dizajnu i generalno u životu. Uslugama. Da. Mora to se je živjeti naplata. Od nečega. Zapravo konkretno pričamo o načinima naplata dizajnerskih usluga. I sad ja sam ovde spremio. Ja sam to izučavao dosta, zato što sam morao i nisam provodio puno, ako i uopšte i koliko vremena kao zaposlen, pa sam, jako me uvek interesovalo na koje sve načine mogu da naplatim dizajn usluge i u suštini nije se to mnogo nešto menjalo. Ja verujem da pored onih standardnih postoje još i neki načini koji su primenljivi u manjoj meri. Ako znate za neke od tih, ono, vičite. Ja sam baš zainteresovan da ih čujem. Ali u suštini ja sam pripremio za vas nekoliko standardnih koje, ono, bukvalno možete da primenite od sutra. I čisto ćemo se sada, Arsen i ja, potruditi da vam malo približimo to i da vam ukažemo na to koje su njihove dobre, koje loše strane. Podelio sam ih u onako klasične metode naplate i u neke novije, modernije metode naplate koji su, ajde da kažem, u poslednje vreme se pojavili na tržištu i u određenoj meri prolaze. Sad vidjet ćemo tu šta ima. Tako da hoćeš da krenemo, a? Hajde da krenemo. Ja imaš ti nešto da... Pa ne, ja ništa ne znam o tome. Mislim, meni je sad zanimljivo, pošto ću baš dosta da naučim, jer ja sam kao, ono, za razliku tebe, celog života skoro bio zaposleni. Tu i tamo sam nešto pokušavao kao solo, ali bezuspešno, tako da... Ali to je prvi način naplate. Je li tako? Kao prvi način naplate. Plata. Da. Tako da... Da, a čekaj samo jedno pitanje. Koliko sam razumeo, malo je možda došla tema iz neke frustracije ili ne? Pa ja mislim da tu uvek postoji frustracija. Aha, okay. Zato što je način naplate jedna od stvari, to je jedna od odluka koju ti možeš da napraviš i koja te donekle definiše da li si agencija, da li si freelancer, šta god. Ali jako je bitan aspekt tvog poslovanja, to kako naplaćuješ, zato što
Evo, sad ćemo vidjeti kako oni zapravo utiču na, na operacije, poslovanje i sve ostalo. Okay. Pa, ovaj, evo, prvi i, i najpoznatiji način naplate, ovaj svi znate, odnosno vjerojatno sve ove, ova prva tri, barem svi znate, to je takozvani fixed price, fixed scope, odnosno fixed price se zove obično, klijenti traže fixed price. Klijent kad te pita za usluge, kaže koliko će to da košta. I klijenti uvijek preferiraju fixed price. I tu je zapravo zamka. Za one koji ne zna engleski, to je fiksna cena. Fiksna cena. Dakle, hoću to i to, koliko će to da košta. U dizajnu je to jako zeznuto. O, ja, ja fixed price pricing savjetujem isključivo i samo ljudima koji imaju jako puno iskustva. I možda je čak bolji za, za primjenljiviji je zapravo, ne možda, nego je sigurno primjenljiviji na, na mnogo jednostavnije projekte gde scope, odnosno obim posla, također može da se definiše isto kao i cena. Tako da fixed price, odnosno fiksna cena, ima smisla samo onda kada možete da zatvorite obim projekta, da zaključite taj scope. U suprotnom, gotovo sigurno ćete da ono, izgubite lovu. Mislim, nećete izgubite lovu, nego će vam isplativost biti manja. Zašto kažem da je ovo primenljivo na, na ljude sa iskustvom i, i na jednostavnije projekte? To je zato što najčešće u momentu kada klijent očekuje od vas cenu, vi znate najmanje o, o tom projektu, o tom angažmanu. I onda je gotovo nemoguće da, da vi kažete aha, da njima treba website, website košta X, a pritom ne, ne znate ništa o tom websiteu, niste uradili istraživanje, oni nisu uradili istraživanje, oni tačno ne znaju šta im treba, u njihovoj glavi je to nedefinisana magla na kojoj piše website. Tako da gotovo sigurno upadate u neki vid zamke ako jednostavno kažete ja naplaćujem sajtove X dolara, eura, čega god. Tako da u suštini sve se svodi na to da kada dajete fiksnu cenu za nešto, budite sigurni da pre toga možete jako dobro da definišete to nešto što isporučujete i uslove te isporuke. U suprotnom, zamka. Tako da, eto, pokrili smo taj jedan da kažem, najosnovniji vid naplate dizajna usluga. Sljedeći je takozvani rad po satu, odnosno satnica, odnosno ovo ćete najčešće ćete se susresti sa ovim vidom naplate od Amerikanaca. Oni to zovu time and materials. Kod njih se taj metod tako zove i oni gotovo sve temelje na tom principu. U Evropi ljudi u posljednje vrijeme su ok sa tim, ali recimo pre 10-15 godina ti nisi mogao da prodaš uslugu u Evropi na satnicu. Svi su u fazonu, pa kao ako ti ja plaćam po satu, to znači da si ti podstaknut da naplatiš što vi, odnosno da zabeležeš što više sati da bi što više zaradio, meni to nema smisla, ja to neću. Međutim, naravno, glavna odlika ovog sistema je da su svi iskreni i da posluju fair, odnosno da postoji barem neka doza poverenja između pružaoca usluga, odnosno, kako to opet Ameri zovu, vendora i klijenta. Dakle, da verujete jedan drugom. Je, imam samo dva pitanja ovdje sad, dok smo ovdje. Ja znaš za neki slučaj gde je neko ono, kao varao klijenta, u smislu da je namjerno naplaćivo, to jest logovo više sati i pokušavao da iskamči. Ja mislim gotovo sigurno ljudi mislim da se očekuje od timesheetova da budu polufiktivni. Zato što ljudi pod jedan zaboravljaju da loguju vreme i onda
popunjavaju timesheetove na osnovu sećanja. A to sećanje gotovo nikad nije realno. I ne oslikava realnost. Jednostavno, ti misliš da si radio 2 sata, radio si 4, ili kontra, radio si 2 sata, a pod utiskom si da ti je uzelo ceo dan i onda napišeš 6. Ono što je mnogo češće, što po meni potpuno obesmišljava ovaj vid naplate, je kad ljudi dođu, a ovo je vrlo tipično za outsourcing, pošto Ameri očekuju satnicu. Oni kad su u pregovorima s tobom, oni hoće da čuju, ok, koja vam je satnica? I ti onda treba da kažeš broj. Ali taj broj dolazi pod pretpostavkom da ćeš ti da naplatiš 8 sati u danu. Mm-hmm. Dakle, zapravo ti komuniciraš svoju dnevnicu kroz satnicu. Što je nešto s čim sam ja uvek imao problem, jer nema smisla. Da. Prate, ako mi je satnica x dolara, da li je ta satnica i kad radim 1 sat tog dana ili te nedelje, i da li je ta satnica ista ako radim svaki dan konzistentno ceo dan? E, da, da. A postoje razlike. Ameri očekuju tvoju satnicu i ti ćeš uvek da naplatiš tu satnicu koliko god da radiš. Okay. A kod nas ljudi računaju dan kao 8 sati. Bez obzira na to što niko ne radi 8 sati. Da. Mislim, tebi je radno vreme 8 sati. Ti imaš po zakonu obaveznu pauzu od sat vremena i šta ja znam. Bez obzira, naše firme iz mog iskustva i iz mog saznanja uvek naplaćuju taj ceo dan kroz satnicu, odnosno kroz 8 sati. Praktično naplaćuju klijentima efektivnih 8 sati svaki dan. To je nešto s čim ja nikad nisam mogao da rešim u glavi, jer mi nema smisla. Da. Znači, ako ćemo da se igramo brojeva i da izmišljamo brojeve svaki dan, što onda ne kažemo, ok, ja radim, moj dan košta ovoliko, shodno tome, pošto radim svaki dan, moj mesec košta ovoliko, i evo ti koliko te ja koštam mesečno. Znaš. A da te pitamo, da, jel bi bilo, upravo to sad razmišljam šta bi bilo nekako pošteno za sve, jer daje dosta prostor, meni deluje kao da daje prostor da ti kao neko ko pruža usluge može da kalkuliš u smislu da ja sad lupim i da kažem, brate, ali to će otprilike da bude posao 70 sati, razumeš? Mm. I što tebi kao klijentu znači, jel tako? Tako prilike, imaš, tako. Imaš neki utisak, pa sad koliko je to sati, pa kapiraš, aha, bit će plus 10, minus 10 i tako dalje. Mislim, ja bih uvek nekako volao da idem, naravno, da naplaćujem što veći sat, ali što manje da radim. Mm-hmm. Ne znam koliko se to komunicira i ono što mi isto pada na pamet jeste, ako se meni ne isplati da radim, što ja verujem da se nikome ne isplati da radi 2 dana ili 3 dana, ja bih došao i rekao, moj sat je toliko, ali minimalno za koliko ti mene možeš da angažuješ, zašto neću da, znači ne želim da stupam u bilo kakav dogovor sa tom, jeste lupam 40 sati ili 50, nebitno je ono, znaš. Je li to nešto što je, da kažem, što se dešava ili Ja mislim da se dešava. Mislim da se dešava i mislim da možeš da budeš jako, ljudi mogu da budu jako kreativni u smislu da ovaj način naplate, samim tim, mislim, njegova najbolja odlika je to što je varijabilan. Da. I jako dobro si rekao na samom početku pitanja, pomenuo si procenu. Da. Za uspostavljanje tog poverenja o kojem smo pričali je ključno da imaš dobru, vrlo utreniranu sposobnost procenjivanja angažmana, projekata, poslova, zadataka, čega god. Zato što to uspostavlja poverenje. Ti kad kažeš, mnogo bolje izgleda i zvuči i stvarno je mnogo bolje, kad ti kažeš za ovo će mi trebati 70 sati,
I na kraju ti dođeš na tih 70 plus minus 10 sati. Lupam sada. Da. Znaš, to je okej, okay. Ti si i dalje u okviru, u realnim nekim okvirima te procene. Ali katastrofalno zvuči kad ti kažeš treba mi 70, a loguješ 140. Jasno. I onda neko duži kaže, ali ja sam očekivao 70, ti si logao 100. Ali znaš, bilo je ovo, bilo je ono, ne desilo se to, pa ne znam. E, i to je zamka ovog načina naplaćivanja. I samo još jedno potpitanje. Da. A kako uspevaš da preveniraš, kakva reč, prevenirati, brate? Kako uspevaš da preveniraš? Da li je to kao, je ok, imamo ono, checkpoint tu i tu, ili konstantno, mislim, govorili smo o poverenju, ja mislim možda čak u prethodnoj epizodi ili tako nešto epizodi o, i stalno govorimo o poverenju, a da li postoji neki način koji je možda bolji ili loši, u smislu da li ću konstantno da ti pokazujem na čemu radim i na taj način ti kao klijent em dobijaš poverenje, em vidiš progres i možeš i sam da proceniš ono gde idemo, koliko idemo, da. Ili kao, ili ćemo na samom početku, pošto ne znamo kakva će dinamika još biti, jednostavno možda je dinamika neka, možda je dinamika neka specifična, pa kao zakucamo, hoću ono jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje da ti pokazujem, šta su neke prakse tu? Da, pa ljudi pribegavaju raznim metodama za održavanje bilo kakvog kontakta i znanja oko toga, koliko tih nekih resursa, vremena, love je konzumirano. Apsolutno najgori scenario je da ti kao pružalac usluge daš procenu za jedan veliki projekat i završiš taj projekat i dođeš i kažeš, ali znate onu procenu od 70 sati, pa bilo je 250 ipak. Znači, nema goreg scenarija. Znači, gubite poverenje automatski na taj način. Jedan način da se sve to drži pod kontrolom su takozvani milestone-ovi. Da u toku jednog velikog projekta odredite checkpointe i kažete, ok, u ovim intervalima ćemo da se sinhronizujemo ponovo i da kažemo, aha, evo, do sada vidite, ovde smo mislili da ćemo potrošiti 70 sati, a zapravo potrošili smo 50 zato što smo skinuli ovo i ovo iz skopa ili se desilo to i to. Tako da, evo, sad novi budžet je ovo. I onda preraspodelite ili kažete, ok, ostvarili smo uštedu ili smo otišli u crveno i tako dalje. Dakle, ti milestone-ovi su jedan način da se to radi. Timesheet kao neki način, mislim, ja to zove se timesheet, ali je, mislim, danas možeš da koristiš razne neke aplikacije, da ti loguješ i beležiš svoje vreme, ljudi to rade u Excel sheetovima, ranije se to pisalo, jeli, na papiru. U tabeli. Pre kompjutera, kad smo mi počinjali. Pre kompjutera, da. I nekad su ti timesheetovi jednostavno u realnom vremenu dostupni klijentima. To sve zavisi kako se vi dogovorite da uspostavite saradnju, za osnovom koja je politika vaše agencije ili vaše prakse, kad ti podaci postaju dostupni vašim klijentima. Tako da opet sve se svodi opet na to poverenje i na dogovor i na dobre prakse koje su transparentnost, otvorena komunikacija i naravno rešavanje tih kriznih situacija kad se desi procena je bila 70, a došli smo na 140 i kako sad? Šta sad radimo? To mi deluje, izvini samo malo vinjac, to mi deluje kao ono najteži put, jer dva ekstrema su, ja imam potpunu kontrolu i ja ono kao pružalac usluge mogu da muljačim kako god hoću, a drugi ekstrem je da ono klijent gleda svaki minut i da me cima i da bude ufasno što si sad ovo radio, što si sad ovo radio, što si sad ovo radio, što mislim da oba nisu konstruktivna i ne doprinose onome zašto smo mi tu, a tu je da stvorimo neku vrednost, da. Tako, na kraju dana svi imamo neki benefit od toga. Jeste. Kako je na jedan način ovaj metod dobar, jer je variabilan,
tako i loš, jer je variabilan. Znaš, ti, ako klijent očekuje da ti budeš najefikasniji mogući, a ti funkcionišeš tako što misliš da možeš da ideš u širinu zato što se niste dogovorili za neki fiksan iznos, to može da bude katastrofalno. Ali opet prevencija je u otvorenoj komunikaciji, u transparentnosti i u najavi. Super. E, desilo se to i to, samo da znate, to će uticati na naš budžet ovako i ovako. Ili, e, ljudi, ja mislim da je sada dobar moment da malo pojačamo ovde, potrošimo malo više vremena na ovome, zato što je vredno, zato što smo nabasali na nešto zanimljivo, da li se slažete s tim, da ili ne, i radiš shodno tome, a ništa ne radiš na svoju ruku, jer to je to je nešto što će da naruši poverenje. Tako da to je zeznuto. Ima puno, znaš kako se fiksne cene, kako fiksne cene svaljuju sav rizik na vendora, ovde manje više je sav rizik na klijentu. Zato što su u suštini, oni ne znaju koliko će nešto da ih košta. Dakle, oni rizikuju pre svega. A ovde ti rizikuješ kao pružalac usluga, zato što ako si se zeznuo ili ako nisi nešto dobro definisao ili ako si pristao na nešto što nije dobro definisano, tu ti rizikuješ svoj profit kod toga. Tako da eto, ta dva su malo onako dve suprotnosti, ta dva modela. Imamo još jedan klasični model koji je prisutan kako kod freelancera, tako i kod agencija, potpuno je sve jedno, i svi ili teže ka tome ili bi trebalo da teže, a to je retainer. Ja ne znam kako se prevodi retainer kod nas, ali u suštini to je model u kojem se vi i vaš klijent dogovorite da ćete vi garantovati dostupnost za obavljanje svoje delatnosti i da ćete biti kompenzovani toliko i toliko, x, na osnovu nekog vremenskog perioda. Obično je to mesec. Retaineri se obično potpisuju kao ugovori na duže vremenske periode, a naplaćuju se na mesečnoj osnovi. Uglavnom. Mislim, merna jedinica je mesec. Dakle, vi dođete i dogovorite se sa vašim klijentom da ćete biti dostupni 50 sati mesečno i da će to koštati x eura, dolara, dinara, koliko god. I vi ako radite 25 sati, vi ćete naplatiti 50, ali uglavnom retaineri dolaze sa tom nekom klauzulom da ako ste vi njima potrebni preko tih 50 sati, oni će platiti neku premium cenu. Odnosno, dali ste im ovih prvih 50 sati po velikom popustu. Uglavnom je to priličan popust. Onako, tipa barem 20% jeftinija bude vaša satnica. Ali i vi kažete, ok, ovih prvih 50 sati fiksnih koje ja odradio, ne odradio, ja ih naplaćujem, ali vam ih dajem jeftinije. A ako vam budem trebao 70 sati ovog meseca, onih ekstra 20 sati će vam biti naplaćeno po mojoj standardnoj satnici. A da te pitam još samo ovu jednu stvar. Znači sad recimo, ti si moj klijent prošlog meseca bio, mi smo potpisali retainer, ovog meseca ti rekao si kao, e, mislim da sledećeg meseca neću da imam posla, ali u slučaju da zatreba imamo retainer, jel tako? I meni se dogodi novi klijent koji mi je sada kao, jel da, želim njega da sredim, i ti se javljaš u pola meseca, da li retainer podrazumeva, ono što hoću da pitam jeste, da li retainer podrazumeva i prioritet, ne samo dostupnost? Pa ja mislim da je to lepota retainera, što je fair za obe strane. Dakle, ja ću tebe da platim za tvojih 50 sati, iskoristio ih ja ili ne. Dobro. Dakle, ti u suštini garantuješ dostupnost retainerom. Ti i ja smo potpisali ugovor da ću u 2023. godini ja tebi isporučiti svaki mesec 50, odnosno garantovat ću ti svoju dostupnost 50 u
opsegu od 50 sati svakog meseca. Mm. Dakle, garantujem ti da ću biti dostupan za tvoje stvari. Naravno, uz to je uvek pametno definisati i response time, mm, i turnaround time, i sve živo, jer naravno, ti ako si nekog retainovao 50 sati, nećeš da čekaš dve nedelje da neko bude, postane dostupan. E, to te pitam. Da isporuči tih 50 da, sati. Okay, okay, okay. Nego ti kao pružalac usluge moraš isto tako da malo razmišljaš oko toga, da budeš pametan oko toga koliko klijenata ti možeš da imaš. Mm. Koliki imaš opseg za retainere, zato što ne možeš svima da garantuješ x sati, a da ih imaš, mislim, svi znamo koliko vremena imamo. Svi imamo isto vremena. To je najzeznutija stvar kod agencija koje su poznate i upropastile su retainere za sve nas, mm-hmm, jer ih potpišu previše i na kraju ne mogu da isporuče toliko sati. I tu su onda svi problemi skaliranja agencije. E, to me zanima. Ajde samo možda nije nužno način naplate, ali ja to često čujem kao problem da, pošto u mojoj glavi neko ko je freelance, ajde govorimo freelance, mislim, ne znam, agencije su malo kompleksne, da, ali da. Ako je neko freelancer, ljudi stalno kukuju kako imaju previše posla. Ok, imaš previše posla, verovatno i zarađuješ previše para. Mislim, to je meni negde ideja. Ako si ti freelancer, zašto onda ne izbalansiraš tako da živiš i uživaš koliko možeš, a ne da imaš previše posla? Pa zato što je to jedna od najtežih stvari za uraditi. Znači, čujem dva ekstrema, ovo što sam sad spomenuo, i ljudi koji su freelanceri koji bukvalno nemaju posla i ne mogu da ono preživljavaju. Pazi, da je tako kako oni predstavljaju to, ti prezauzeti dobro ljudi, oni bi trebali da budu legitimno milioneri. Mislim, pa ja ne znam da li jesu. Pa nisu, zato što njihova zauzetost obično proizilazi iz loše isplaniranog posla. Ili ne rade koliko misle da rade, ili imaju velik overhead. A overhead je sav nenaplativ posao kojeg moraš da uradiš, da bi mogao da uradiš naplativi deo posla. Dakle, svi sastanci, sav pre-sale, sav sales, sva administracija, sva podrška, client management, sve što ti treba da uradiš, da bi mogao na kraju da dođeš i da sedneš i da uradiš taj naplativi deo i kroz to zaradiš. E, pa meni kad neko kaže da ne zna da mu je dupe, da mu je glava od posla, u najvećem broju slučajeva oni imaju velik overhead. Mm. Ono što je još, da kažem, čest slučaj koji uzrokuje prezauzetost je, znaš kao, ti nemaš uvek isti priliv posla, novih prilika i tako dalje. I onda ti kad osetiš kad predosetiš sušu, ti si nekad voljan da pristaneš na neke projekte koji su ti možda manje profitabilni ili ih, znaš, naplatit ćeš nešto kao fixed price, a misliš da je jednostavan projekat, na kraju si ispostavio da je to neki monstruozni projekat, a ti si, zapravo nisi profitabilan tu. Mm. Nešto drugo ti izjede sav taj profit, znaš. Tako da si ti onda prezauzet, jer imaš repove iz prošlog projekta koji ti nije profitabilan, ali si dobio novi posao gde je dobra lova i naravno hoćeš da ga uzmeš da pokriješ gubitak sa ovog prošlog posla i sad daješ dva posla paralelno i zato si prezauzet. Da. Ali prvo zarađuješ samo ovo jedno, a radiš duplo više. Tako da je to, mislim, malo je prevelika je komplikacija, pogotovo za početnike. I zato ja ne volim da savjetujem ljude da idu u freelancing kao, znaš, kao... Da, dosta ljudi bira tu putanju. Da izađeš na tržište kao freelancer, to je... zato što ne razumeju koliki je overhead. Ja vam garantujem da vi, ako vodite zdravu freelance praksu, vi nećete imati više od... Ne možete da imate više od 20-ak naplativih sati nedeljno.
A pritom ćete raditi 8 do 10 sati svaki dan. Jednostavno to je tako. Toliko ima posla. Bolje da ideš da radiš u nekoj firmi. Nego... Toliko ima posla koji treba da, da se obavi. Mislim, to je, ajde, za dizajnere je to malo, malo je veći taj overhead, ja mislim, za dizajnere nego za inženjere, zato što dizajneri imaju portfolije koje moraju da održavaju, imaju... ja i dalje mislim da su dizajn projekti uvek dolaze od strane potencijalnih klijenata kao mnogo manje definisani, mnogo ih je teže definisati da, da bi se bukirali ti projekti i dosta je to nekako manje, sivo je, inženjering je često, lakše je doći do toga, razlučiti i definisati projekte, razlučiti šta treba da se uradi. U dizajnu to dosta dugo, kad krene saradnja, dosta dugo to ostaje i dalje onako malo nedefinisano. Jer, znači proces oblikovanja. Jeste, oblikovanje, da. Bravo. Eto, pokrili smo ta tri osnovna načina naplate dizajn usluga i sad u poslednje vreme, ajde da kažemo zadnjih 5 godina, vrlo su se intenzivirali i vrlo su popularni, da kažem, postala dva nova, ja sam uspeo da ih definišem kao dva značajna nova načina naplate. Jedan od njih je takozvana pretplata, odnosno subskripcija, to su design subskripcije, a to je u suštini ništa drugo do glorifikovani retainer, odnosno možda čak neću ni da ga nazovem glorifikovan, nego je redefinisan retainer. Zato što je retainer dosta otvoren po prirodi i kaže samo, ja rezervišem dostupnost i obavljam te i te stvari za tebe, šta god ti treba i ja toliko naplatim. Design subskripcije su u teoriji genijalne. Znači, šta je design subskripcija? Ti dođeš i kažeš, moje usluge koštaju x dolara, eura, dinara mesečno i ovo su usluge koje ja obavljam, branding, web design, product, šta god. Znači biraj od ovih usluga, ovo ti je sve dostupno kod mene. Možeš da tražiš bilo šta, bilo kada od toga i tako se one marketuju. Uglavnom ćeš kogod radi subskripcije po tom modelu, ti ćeš čuti unlimited requests, niko te ne ograničava ni o čemu, ne znam šta, i onda neki small print negde, one task at a time. I to je cela mudrost, cela te priče. Znači ja mogu da dođem i da dampujem 1000 zadataka na dizajnera i on je sebe ogradio od katastrofe tako što je rekao, ok, backlog je 1000 zadataka. Ja krećem da radim ovaj prvi i krećem na drugi tek kad odobriš prvi. Dakle, nema konkurentnog rada na zadacima, što je genijalno u suštini. Ali genijalno je samo u teoriji. Posao ne funkcioniše tako. Ja nisam još upoznao firmu ili osobu koja želi da radi tako. Jer nisu svi zadaci isti, nisu svi zadaci jednako definisani, nisu svi zadaci izvršilački. To je odlično, verovatno, za neke vrlo jednostavne i banalne stvari, ne znam, da dizajniramo banere ili vizit kartice. Ali kada ti imaš otvoren problem i kad imaš x zadataka iz jedne oblasti, iz jednog domena, ti često oni definisani kao x zadataka, ali se pretvori da su zapravo u nešto drugo se pretvore, da su jedna velika stvar ili šta god. Tako da iz tog ugla ja mislim da su design subskripcije, odnosno pretplate, primjenljive isključivo na vrlo, ajde da kažem, banalne stvari, jednostavne stvari. Dakle, oni su u suštini za ljude koji kojima ne treba im dizajner da im oblikuje nešto, nego im treba dizajner da im
umesto njih stavi nešto negde ili nađe nešto ili, ili uradi nešto vrlo, znaš, ko treba mi ikonica, treba mi, znaš, ne, ne, nije za, ni za kakav veći kreativni posao. Zapravo, ja mislim da je ovaj model čuven po tome da nikad nije proizveo kvalitetan rezultat. Mm. Dakle, ja, a stvarno se trudim, ne, ne da sam se trudio da, da nađem, nego se i dan danas trudim da nađem i jedan output nekog od tih čuvenih dizajnera koji rade, najčuveniji onaj Design Joy, on ga je popularizovao. To je bila neka kontroverza. Ma tu. Da, da, da. Ovaj, ispratio sam. Ima, ima čitava farsa, koga zanima može da, da ovaj, prati tu dramu, dešavala se uživo na Twitteru pre par godina. Pa taj tip par, i dalje to... Nešto, to... Nije pre par godina, to je nešto skoro bilo. On je neki lik što ga je kao unajmio i onda ovaj ga nešto zavlačio kao bolestan, pa ne znam ono. Kao prebukirao se. A, pa, a svaki mesec mu nešto naplaćuje, pa da, da. Da. Uglavnom, da, to je marketarska prevara. Ne, nema tu, vidjet ćete, svi, svi dizajneri koji rade po modelu subskripcije su pre svega marketari. To je kao ideja, esencijalno, koliko sam skontao, da, se, da ti sebe tretiraš, kažem sebe, sebe da. Kao dizajnera, tretiraš kao neki proizvod, ili tako? I kao kad dođeš na proizvod, kažeš, e, za X ćeš dobiti to, ali za X, Y ćeš dobiti to, imaš kao ono tirove, da. I za X, Y, Z dobiješ to, ti izabereš, klikneš, i sad ti očekuješ da ćeš da imaš za X, Y, Z najbolju uslugu, najviši prioritet, da. Beskonačno svega, ali u realnosti ako ti imaš, brate, ne znam koliko možda imaš više od jednog klijenta, ti si ga najebao. Ma, mislim, gluposti, razumeš, ne, ne, da. Tu. Ma, tačno se vidi po jeziku koji, koji koriste da prodaju svoje usluge, vidi se kome je to namenjeno. Oni, oni svi pričaju o tome kako su zaradili stotine hiljada, da ne kažem milione dolara u, u okviru od godinu dana, da, od, od tog modela. Da. I onda odbijaju da bilo kome pokažu bilo šta što su napravili. To je ogroman red flag. I drugo, uvek prodaju neki kurs kako krenuti sa pretplatama. Kursa G-a. E, i to je zapravo glavna fora. Sav njihov jezik u njihovom marketingu je zapravo usmeren drugim dizajnerima, a ne klijentima. I oni kažu, oni to prodaju kao, sve što kažu za klijente je unlimited requests, tražite koliko hoćete, sve ostalo je usmereno ka dizajnerima. Oni kažu, nema sastanaka. Znaš, oni kažu nema sinhrone komunikacije, sve ide kroz, ne znam, Trello board, ne treba ti tooling, ne treba ti, nema client managementa, nema ničega. Znači, vi samo sedite i radite. Da, da, da. I kao i zarađujete. Magije. Ma, daj. Tako da, da, jako zanimljivo, u teoriji savršeno, ali u suštini još, ja lično, ne, neko i dalje mora da me ubedi da je to stvarno realan i uspešan biznis model i, i model naplate. Tako da, nažalost, pretplate su... Da, imamo još jedan. Imamo još jedan koji je po meni jedini pravi i ja bih stvarno voleo kad bi, kad bi se svet složio da, da je ovo ispravan način za, za pružanje usluga, za naplatu pruženih usluga, a to je takozvani value-based pricing, odnosno naplata na osnovu ostvarene vrednosti. Ono što je problem kod ovog modela naplate je što je jako fokusiran i temelji se na, na rezultatima, vrlo konkretnim rezultatima. Dakle, primenljiv, najprimenljiviji je, mislim je primenljiv svuda, ali najprimenljiviji je na vrlo specifične, kratkoročne projekte i ciljeve. Dakle, jedan tipičan primer value-based projekata, odnosno naplate projekata, je ti imaš e-commerce sajt,
ja sam conversion rate optimizer i kažem, dogovorimo se da ću ja da ti povećam šta god, prodaju, šta god da je cilj, posete, šta god, nemam pojma šta je cilj, i ti ćeš meni da daš određeni procenat od tog čanka na kojeg sam ja, koji je ostvaren mojim učinkom. To je komplikovano za dogovoriti i opravdati, zato što praktično vi morate sebe da izolujete i da garantujete da, ne znam, prodaja je porasla zato što sam ja pokrenuo newsletter drip kampanju i ta drip kampanja je sada napravila skok od 3% u našoj prodaji, a vi ste za to vreme morali da pauzirate sve ostale marketinške aktivnosti zato što sam se ja tako dogovorio sa vama. Da. Tako da sama ta, kako se zove, sam dokaz te vrednosti, te isporučene vrednosti je nekad upitan i opet zahteva dosta poverenja. Ono što je zeznuto je što nisu sve dizajnerske usluge lako dokazive. Znaš, kao ti kad nekom izbrendiraš neku firmu i okej, u samom startu taj brand nema vrednost. Dakle, tvoja naplata je nula. Zapravo vrednost ispadne. Da. Ako si rebrendirao, vrednost ispadne da bi vremenom porastao. Da. Ali ako oni posluju kako treba i ako rade ostale stvari kako treba, vrednost tog brenda će da raste. Kako se onda naplaćuješ? Da li je to zbog prodaje ili je zbog... Ako nekom napraviš dobar web sajt ili dobar deck ili neku prezentaciju i neko ode da pičuje neki deal sa tim asetima, da li je izgubio ili dobio deal zbog toga? Da. Vrlo, vrlo upitno. Tako da je baš zeznuto, ali ja i dalje mislim da nemam odgovor na ovo, ali i dalje mislim da možemo da radimo sa klijentima i stakeholderima, da pre početka saradnje definišemo određene KPI-eve i ako se složimo da su ti određeni KPI-eve bili kvantitativni ili kvalitativni, ostvareni, to je indikator da je vrednost isporučena i ostvarena. I mislim da na taj način većina dizajn projekata može da koristi value-based pricing, odnosno naplatu na osnovu vrednosti. Tako da, eto, to je... Imao sam još jedno pitanje. Ako si zašao... Ne, sam hteo da kažem da je to moj omiljeni način. Ja bih volao da isključivo tako radim. Ja sam čak i eksperimentisao sa nekom formom value-based pricinga, a to je kao, ok, ajde definisat ćemo sada šta god ja da ti isporučim, to će biti X, ali ako se desi nešto, ti meni dođeš Y. Kao neke hipoteze. Da. Kao scenarij u kojima može se odigra, i ako se odigra, onda... Tako je, tako je. Ja to isto smatram value-based pricing, zato što... To ima smisla. Znaš, kao, ok, ja napraviš ti sajt, ako ti ne uspeš da iskoristiš taj sajt, ili on stvarno ti ne koristi, nije dobar, ok, ti si mi naplatio, ja sam ti naplatio samo izradu tog websajta, ali ako ja hoću da uzmem ozbiljniju lovu, ja ću onda da se pozabavim mnogo ozbiljnijim problemima i da se angažujem da saznam kako ti možeš da iskoristiš taj websajt da bi ostvario neke svoje poslovne ciljeve i onda zašto ti meni ne bi dao još love, jer je sad sajt postao tvoj neki bitan alat. Da. Izvini, prekinuo sam te. Pitanje je bilo da li znaš za neki slučaj gde, ili si možda učestvovao u tako nečemu, gde je neko, sad si me podstakao sa ovim value based, da je neko došao i rekao, ok, vi ste recimo startup,
nemate lovu, ja ću da vam odredim x, ali hoću ovaj, znaš kao deo, mm-hmm, deo neke, ovaj, deo kompanije ili deo od prodaje ili nešto tako, da nije nužno čak ni, pa ne znam da li je to value, ali kao procenat nečega. Da, da, to je više kao neki udeo u vlasništvu. Udeo u vlasništvu, ili, da. Pošto mi, da, da. Iz mog iskustva, pre jedno 7-8 godina, ljudi su, startupi su bili vrlo otvoreni i voljni da daju equity, mm-hmm, u razmenu za usluge. Tad je startup ekosistem bio mnogo, mnogo aktivniji i veći i samim tim mnogo više startupa je propadalo. I onda mi nismo konkretno bili voljni to da radimo. Mm-hmm. Mada, mislim, kad ti pogledaš bilo koju agenciju ili bilo kog freelancera, ako radi sa startupima, 99% tih startupa ne funkcioniše više. Da. To je jednostavno priroda našeg posla. Zato je rad sa startupima nezahvalan. Ali u poslednje vreme sam ja čak bio vrlo, vrlo motivisan da nađem klijenta koji je voljan da podeli taj rizik sa nama. I da mi kažemo, ok, mi smo vaš kreativni departman, šta god vam treba iz dizajna, to smo mi, mi ćemo to da uzmemo na sebe, ali recimo deo equity-a, procenat equity-a je naš u tom startupu, ili vi plaćate naše operativne troškove plus equity, ili plaćamo jako, plaćamo satnicu ili bilo koji drugi rate sa velikim popustom uz još manji equity. Dakle, kao da pokušavao sam da nađem neki balans između toga, da kažem, opet u cilju minimiziranja rizika i za jednu i za drugu stranu i uspostavljanja neke fair raspodele tog rizika. Međutim, nisam uspeo da uradim to. Zato što ne radimo sa startupima toliko. Znaš, može da se posmatra i kao investicija u startup. Tako je. Mislim, tako bukvalno. Tako jer znam kako je kada ono, si na početku i nemaš kintu da unajmiš full time osobu i dobro bi ti bilo, znači ono, a equity je nešto što imaš u tom trenutku na pretek. Da. I to nema nikakvu vrednost. Da. Ali, znaš, za 5 godina može to da bude, umjesto što bi dobio lupam 1000 evra za posao, a pričamo ako si freelancer, tako nije bitno, to može ti bude ono, ne znam, brate, 100.000 evra, mislim, da, baš kao. Da. 200, nije bitno. Tako jest. Da, dobro. Iskreno, uz value-based, mislim, ja kažem ti, ja i to smatram value-based pricingom, da. Ali bilo koji oblik value-based pricinga je po meni najzdraviji način da client-vendor client-vendor relationship funkcioniše. Znaš, to je moj neki zaključak, ono, kao rezultat vođenja agencije zadnjih koliko, 15 godina. Ali jako, jako je teško ostvariv. Sad, razlozi za to su već neki drugi. Da. Ali to je to. Dobro, je, super. Eto, samo da ponovim još jednom, voleo bih stvarno da ako neko ima neka razmišljenja na temu naplate, da ih podeli, recimo na YouTube-u ili bilo gde, na Twitteru, LinkedInu, sve jedno, da možemo da otvorimo malu diskusiju u vezi toga, jer, kažem, meni je lično ta tema vrlo zanimljiva, bavio sam se njom dugo i bavim se i dalje, tako da stvarno bih voleo da čujem najpre iz prve ruke o tome ako je neko radio na neki drugi način i imao uspeha ili čak imao neuspeha sa nekim alternativnim načinima naplate, to bi bilo strava.
Da, mislim da će ova epizoda to. Biti onako dosta, dosta konkretna. Mislim da će biti, da. Nadam se da će biti korisna i da će biti... Ovo je biti... onako udžbenička. Da, da, da. I, pa i mislim da će biti ovaj, lepa dopuna na ono od prošle godine da. Koju smo snimili na, na, da kažem, na sličnu temu, možda čak ako ne na, na, na veoma istu. Yes. Mada smo pričali o platama i malo da. Se to. Tako da ovo je baš lepa dopunica. Ovaj, tako da eto, ovaj, kao što Dragan reče, ostavite komentar ako imate nekih, nekih ideja i šta god. Smo imali nešto za odjevu da da reknemo, ne? Pa, osim tajne najave, ništa. Osim tajne najave, dobro. Da, i dalje imamo ono što smo započeli u prošloj epizodi jeste, kako smo nazvali to, zalet, zalet spojka. Da. Ovaj, a to je da imamo jednog junior dizajnera za koga smatramo da može da bude dobar dobar dodatak vašem timu, a ako zapošljavate i ako jednostavno znate nekoga možda da zapošljava, javite nam se. To je to. Da vas povežemo. Da vas povežemo. Ali u suštini to je to. To je to. Do sledećeg slušanja i gledanja. Budite dobro, budite dobri, volite se i naučite lepe i fine načine za naplatu vaših usluga i nemojte da vas iko prevari u tom aspektu. Čujemo se, vidimo se, ćao. Ćao. Pljas. Bravo, babiću.